I imam još jedno pitanje. Imam 15 godina. Da li da odmah počnem da čitam Bibliju ili da pričekam još malo? Pozdrav iz Makedonije. Nema šta da čekaš. Imaš knjigu, možeš i besplatno da skineš, pošto si u Makedoniji. Imaš je na sajtu creationsixdays.com. Skroz dole ima Biblija besplatno. Ili ukucaj na Google Biblija Novi savremeni prevod. Možeš da pročitaš, ako hoćeš, pre toga moju knjigu Religija za početnike, da se upoznaš sa osnovnim stvarima, i ako pratiš ovo upoznaci, imaš na mom sajtu miljopetrović.com moju knjigu Religija za početnike, možeš nju prvo da pročitaš i odmah kreni da čitaš Bibliju.